Nije to škola. To je normalno. Ja sam gledao u jednoj emisiji, zove se Opstanak, ona je o životinjama. Bila je priča o divljim svinjama. Isto tako o dva mala brata. Što ćeš time da kažeš? Pa ne mogu sad da se setim, ali znam, mislim da se jedna svinja izgubila i onda je čopor počeo da ga traži. Išli okolo, išli, naišli lavovi. I počeli lavovi da jure čopor. I čopor počeo da beži, a Ćale bio mator. A ovi klinci pored njega protrčali i onda sam vidio svojim očima kako je jedan od ta dva brata sapleo Ćale. Jebeš i mater, ako si ti normalno. I šta, vidio si to kad je ta mala divlja svinja saplala svog oca? Vidio sam rođenim očima. A onda je ceo čopor pobegao, lavovi imali ručak, sve je bilo u redu. To je normalno. Nema to mnogo veze sa divljim svinjama. Ili neko gaziš, ili neko gazi tebe.